Dobro jutro, dobrodošli, jutro na kvadrat, subota, već kako ste navikli u ovom ustaljenom terminu od 10 do 12 časova subotom, nedeljom od 10 do 13 časova. Sjajni gosti danas u studiju, imat ćemo malo muzičara, imat ćemo malo ljudi koji se bave onom temom koja stalno zaokupira čitavu Srbiju, a to je magija, tabu teme, šta su društveno prihvatljivi razgovori, a šta ne. I sad u studiju, odmah od 10, imam dve Vesne. Dakle, Vesnu Vukilić-Vendi, o kojoj se toliko pisalo prethodnih dana, i naravno Vesna Radomirović, pa da kažemo, srpska Vanga, najpoznatija proročica. I dodala sam još nešto da kažem, ne mogu da zapamtim, pošto... Astromag. Astromag, bravo. Vesna, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, dobro jutro. Kako divno jutro, pogotovo kad se ovako lepo nađemo dobronamerni ljudi u dobrom raspoloženju, na dobrom mestu. Kojih je jako malo u posljednje vreme. Prelepo izgledaš, prelepo izgledaš. Dakle, Vesna, prelepo izgledaš, Vesna, prelepo izgledaš. Neću mnogo da pričam o temama koje su bile zastupljene u svim dnevnim novinama prethodnih dana u vezi sa tvojom promocijom. Ja te samo pitam onako ljudski, kako se ti osjećaš, ti dobro? I fantastično, pa fantastično, pa prosto to je, kako da kažem, to je sasvim normalno. U životu ima ona maksima, dobro radi, dobrom se nadaj, loše radi, lošem se nadaj, tako da je to poruka na tvoju konstataciju, odnosno pitanje, i ja ne bih dalje da komentariš. Dobro. Ono što me zanima, to je da nevezano za ovu čitavu priču koja je bila u medijima, to je da je knjiga Misterija crne žene i dalje izuzetno prodavana. Ja vidim da ljudi traže uvek primerak više, dakle nije pitanje jednog primerka, nego je pitanje dva, tri ili više primeraka, tako da... Jeste knjiga obraz, daista rekord. Evo sad sam bila na sajmu knjiga, to je prosto tako. Štand pun. Dolazili, slikali se i kupovali, i da ne pričam, uglavnom, da ne ispadnu sad veliki hvalospevi, više onih kao mi drugi hvale, nego kada, a i to, treba uvek čovjek da ima umerenu neku crtu. Moram samo da kažem, pošto traže po gradu svuda. Knjiga se naručuje jedino putem telefona. A broj telefona je? 065-452-0109. Znači 065-452-0109. Jedino tako. Eto, tako da ne objašnjam sada zbog čega, ali moja izdavačka kuća iz Požarevca, Srpska kuća, jedna fantastična izdavačka organizacija, nažalost, nema svoje knjižare. I onda to je jedini način da se tako točno. Vesna, imamo neke izdavačke kuće koje, dakle, njihova izdanja izlažu po nekim velikim izdavačkim kućama u Srbiji, popet ta izdanja ne mogu da se nađu. Ne mogu da se prodaju, ali ti što imaju tako te, da kažem, krakove i pipke, oni u principu ne bi štampali moju knjigu, jer moja knjiga je apsolutno sudar religije i magije. I kada su je pročitali, jedna izdavačka kuća je pročitala, rekli su da je to previše radikalno za njih, da oni jednostavno ne bave se ni religijom, ni magijom, da oni imaju umerenu publiku i da ta umerena publika treba da čita ljubavne romane i da... Dobro, što onda ljudi toliko traže? Dobro, što onda ljudi toliko traže tvoj roman kada publika voli umerene priče? Pa je upravo to. Vidim da imaju mnogi pisci umerene romane, pa nešto ne vidim da su... Radili, da. Nisu radili na sajmu knjiga. A najveći sunovrat su zaista ovi što pišu te takozvane šminkane biografije. Tako je. E, to je katastrofa. Jedna osoba je, recimo, na sajmu knjiga sada za 50 dinara. Nisu bitne imena, ali koja je pre 3 godine, 4 znamo o kojem pričaš, o Kiki Kockar. Prodavala, znači sada ja lično sam videla. Ja nisam mogla da verujem. Posle vidim da se o tome i pisalo. Za 50 dinara kao neka nagnječena roba, kako se to već zove. Roba s greškom. Pa, roba s greškom. Nije mi jasno kako knjiga možda bude roba sa greškom, ali vajde negde kao nagnječeno, pa onda... Oštećena, vratno. Ono što hoću Vesnu Radomirović da pitam, to je, evo, pričamo svakoga dana o astrologiji, numerologiji, ljude sve zanima da li će biti ovo, da li će biti ono. Reci ti meni, evo, u 3 rečenice, šta čeka nas kao nas u narednom vremenskom periodu, hoće li biti dobro ili će biti manje dobro, ili će biti odlično ili će biti loše? Pa godina po godina je jako teška, što se i videlo sad, da se ponavljam ono što je bilo, vidite i ovi ratovi, vidite ova skupoća,
Mislim, sad ja ne pričam o ekonomskoj situaciji, ali jako, jako je teško. Prvo, dobro jutro svim gledalcima Jutro na kvadrat i tebi, Uroše, što si me pozvao. Drago mi je što sam sa Vesnom Vukelić Vendi u emisiji. Prvo što poznajem damu već 30 godina, znam je kao mladu i jedna intelektualka. Yes. Moram da kažemo, da se nadovežem odmah. Ono što mene fascinira kod Vesne, prvo što izuzetno dobro poznaje religiju, ja se ne mešam u religiju, iskreno da kažem. Naravno. To nije moj, znači, sfera interesovanje, odnosno da bi ja to diskutovala, nisam adekvatna za to. Ono što ona je dama, ona je jedna umetnica koja radi svoj performans i radi, zarađuje, znači to je ono nešto, njena delatnost kao... Lični izbor. Lični izbor i znači... Izbor velikog procenta publike. Egzistencija i sve. Znači, hoću da kažem da to nema nikakve veze sa knjigom. Znači, možete vi da imate nekog pevača koji izuzetno dobro slika. I može da napravi, znači, kasnije neku galeriju slika, izložbu i tako. Hoću da kažem da ona, mene fascinira što neki, na primjer, nazovi vernici, moram da kažem tako, koji se busa i ono u prsa da kažu, Vesna, kao, eto, vi ste pevačica i to, mislim, šta pa nije ubijala, nije klala, nije ovo. Mislim, šta je ti od državu? Da, tako je. Sve je finansirano bez dinara od državne kasice. Tako je, ali hoću da kažem da oni njoj kažu nešto i onda ono što me fascinira, to hoću da kažem, kako ona njima kaže, koji vi slavu slavite? I sad ovaj kaže, na primjer, eto, taj, taj. Svetog Nikola. I kaže, izvinite, da, Sveti Nikola, na primjer, i on kaže, a koje ste, kaže, a znate ko je bio Sveti Nikola? I čovjek stane, pa znam, pa ovo ono, pa recite ko je bio. A on pojma nema, slavi slavu, ne zna koja mu je slava. Komu je domaćin kuće. Komu je domaćin kuće, koje je čuvar kuće njegove. I onda mu Vesna lepo objasni to, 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 to. E, zato me fascinira njena inteligencija. Ne, ona je vrlo dobro. Reci mi šta će biti, hoće li biti dobro, kako se da kažeš? Pa evo, pa nadajmo se da će biti dobro. Da se nadamo, nada umire zadnja. Teška je situacija, znate i sami. Šestica, ovo, sami znate da, pričala sam i prošli put u emisiji, da je šestica, godina je 2022, i to je šestica, sljedeća godina je sedmica, ali ne možemo se nadati ni previše da će i sljedeća godina biti. Biće bolja zato što će se jasno znati situacija između Ukrajine i Rusije. I tu će se neke stvari poteći isto i za Srbiju, tako da će i Srbija nekako imati dobiti nekog lufta, pošto smo stalno pod pritiskom. To mi se sviđa, to je bitno. E sad, ono što hoću da povežem, dakle, ti si, kako to kažu, srpska Vanga, proročica, ti si Vesnu u svom romanu Misterija crne žene negde povezala religiju i veštičarenje, odnosno tu čuvenu crnu magiju koju svi toliko pričaju i pišu. I ono što je interesantno iz tvog romana, dakle, pre više od 20 godina veoma poznata pevačica putovala je u društvu koleginici jednog muzičara na svadbu. Odjednom je počela da pada kiša i kada su stali, pevačica izašla iz auta. Neko vreme je nije bilo, zatim se vratila. Pošto je mislila da oboje spavaju, ispod sedišta je zavukla 5 krvavih noževa, posle su se i venčali. Dakle, u 21. veku... Ali to nije iz romana, samo da... Izvini, greška moja. Da, da, nije iz romana, to nema veze, to je neki interi. Ok, u 21. veku ovo i dalje postoji. Pa ne, to će postojati do kraja sveti veka, zato što to oni koji se time bave, oni u stvari bacaju prašinu u oči drugima da to prosto, to je nemoguće, jer to je demode, to je nešto arhaično, a u stvari način delovanja i rada magije je uvek isti. Znači, od Adama i Eve, odnosno od njihovih sinova, kojima je otkriveno Kainu, su podnebesni duhovi otkrili zakone astrologije i svih tih okultnih stvari, pa do kraja sveta uvek je obrazac isti. Prizivanje nečiste sile uz pomoć bajalice. Nečista sila se uvek uz pomoć šifre. Kao što se Bog priziva uz pomoć molitve, tako se ta nečista sila priziva uz pomoć bajalice. Znači, taj nabajani predmet, kada ljudi otkriju, ne znam, crvene konce... Samo pričaj ti, izvini, molim te. Crvene, kada otkriju crvene konce ili vezane, ne znam, koske ili šta sve već može, da se nađe, to nije taj predmet, nije sam po sebi opasan. Opasna je bajalica sa kojom je on nabajan. A šta to znači? To znači da je
prizvan nečisti duh na taj predmet. Eto, evanđelje počinje sa recimo evanđelje po Jovanu i bi reč. Znači, logos, logos je reč. Gospod je sve stvarao rečima. Tako je. Zato je jako opasno i kada se mi u normalnoj komunikaciji opštimo i kada vršimo razmenu reči, jako je opasna psovka. Jako, jer mi sa psovkom mi zapravo zatvaramo sebe. Tako mi je. Sebe kao da uzme neko blato pa nas stavi. Ili kad kunemo, ne de Bože, ja znam da smo mi nas troje alergični na te kletve i da to rade samo oni koji imaju zlo srce. Znači, kada čovek kune, on u stvari na sebe navlači muku, jer to možda se i ne desi, ako taj ima blagodat, ako čovjek ima mnogo dobrih dela, neće kletva tamo gde su dobra dela. Može da se desi neki problem, ali neće, ali uvek udara na onom što kune. Tako da su to, reč je jako važna i sve je poteklo iz reči. I reč je zapravo nešto što ostaje do kraja sveta. Tako i za nas. E, ono što sam tebe, ti ja smo pričali pre početka uživo programa, i to vrlo često volim da pitam, to ćeš mi ti Vesna odgovoriti, da li je mentalno zdravlje, odnosno mentalno stanje nacije Srbije i generalno, ajde da kažemo, zemalje iz okruženja i dalje tabu tema. I koliko, odnosno zbog čega ljudi koji imaju neki, da kažemo, blaži zdravstveni problem, dakle ne govorimo o ozbiljnim zdravstvenim problemima, nego blažim zdravstvenim problemima, vrlo često ne odlaze kod ljudi koji su specijalizovani za rešavanje tih njihovih problema, dakle lekara, stručnih lica, psihologa, psihijatara, nego se odlučuju da posete, na primjer, proročicu koja će im pomoći da putem ovoga ili onoga reše problem, ili kod astrologa, numerologa koji će im reći radi to i to, za 20 dana uradi to i to. Dakle, šta je problematika kod Srba da toliko veruju ljudima koji se bave crnom magijom, belom magijom, mada Dejan Lučić je rekao da je magija magija i da ne postoji crna i bela magija. Ne postoji crna i bela magija. Šta kažeš ti? Pa, ja, postoji. Ja nešto bela magija. To nešto ne mogu... Ja mislim da bela ne postoje. To mislim da je to izmišljeni termin. Crna postoji. To je u stvari negativna energija. Pa sad kako je ko zove? Ali prvo moram da se ogradim. Da ja nikad u životu nisam lečila ljudi. Da ja nisam lekar. Da ja nikad u životu nikom nisam dala da nešto popije. Jer ja nisam farmaceut. Samo farmaceut može da vam da to. Znači, drugo, već kad smo kod knjige, hoću da kažem da je to odlična knjiga. I neki moji prijatelji su isto, pa odlično su ovo i to je dobro. E sad, ono što postoji, postoji zloupotreba vere. Da se mnogo ljudi koji se bave i crnom magijom i koji kao navodno bave se i belom magijom zloupotrebljavaju kao ispred crkve, milion ikona iza tebe, nemam ništa protiv, ima neko možda i stvarno veruje pa je to, ali ja nikad u životu, znači kod mene kad je bio neko, nikad u životu nijedna ikona nije bila. Ne zato što ja ne verujem u to, ja imam pravo da verujem, ali znači ja nikad ispred vjere ne proličem i nikad, znači, ne mogu da se stavim u rang ispred lekara. Zato što je lekar školovan za to. U slučajevima kada ljudi odu kod lekara, pa kad nalazi pokazuju da su oni, znači, da su oni dobrog zdravstvenog stanja, da su nalazi dobri i dođu kod mene da im ja pomognem. Ja onda vidim da li ima neki negativan nanos crne magije ili negativan, da se ozračio negativno, gde on u nekoj komunikaciji, što ja kažem da je greška, ljudi neće, tabu tema je psiholog, neuropsihijatar, kažu, pa neću, nisam ja lud da idem. Pa morate otići malo kod psihologa. Psiholog je čovek koji ti da savjet rečima, neuropsihijatar znači daje ti terapiju. E, to je znači tabu tema je psiholog i neuropsihijatar. Tu ljudi koji treba da idu ne odu. Što se tiče kod mene, ja nikad, znači, bilo kakva bolest, pa ja kad sam bolestna i ja idem kod lekara. Kod lekara, pa naravno, apsolutno. Tako da znate da je to u stvari. I ono kod nečistog duha, odlično je... Vesna rekla. Vesna rekla, da, jer nečisti duh u predmetu. Ti možeš da seče nokte neko i neko da stane i ništa da mu ne bude. Zašto? Znači, nije urađena ta negativna bajalica, a negativna koja je za nešto, jer crna magija, negativna je energija do te mere opasna da može čoveka da odvede u smrt.
Mislim, mogu bez lažne... E sad kaže ovako, to je bio naslov jednih dnevnih novina u Srbiji, horor u Srbiji, vračare čekaju da se završi sahrana, pa sa mrtvih skidaju predmete za crnu magiju. Grobar je rekao, prišla mi je tiha ženica i zamola me da je dan deo pokrova. Kažu da je ovaj trend u Srbiji sve češći, da vračare, ti crnomagijaši rade sa tim mrtvačkim vodama. Zbog čega je svaki drugi čovek u Srbiji, ukoliko ima bilo kakav problem, makar to bio i neki problem, ajde da kažemo, banalne prirode, smatra da je na njega bačena crna magija? Pa, mi doprinosimo sad u ovom momentu, dakle, da ljudi obsesivno, evo, prate ovo, slušaju i onda kažu, jo, pričali su o crnoj magiji, boli me glava, mora, dakle, koliko mediji, novine, koliko vi kao ljudi koji istupate u medijima, pa ja zapravo... Pa zato što je... zaista po nekoj mojoj proceni daću sebi slobodu da kažem, imajući, imam tu statistiku, vidim, znam, pa sigurno jedno 90% ljudi pod magijom. Pod magijom. Da. Jer magija se u principu i teško skida, zbog čega ljudi se, ljudi idu pod magijom, oni ne znaju da su pod magijom. Dalje, trudna žena može da rodi dete i tako da to dete bude pod magijom 30-40 godina. Ako, na primjer, ne ide u crkvu, ne ide na liturgije, to se tako skida. Dakle, nije privržena crkva. Samim tim se skida, ako nije pri svetom pričešću i molitvama. Ako to ne radi, ali većina ljudi to ne radi. Ne radi, bravo. Onda ta magija vibrira. Šta je zapravo magija? Magija je entitet koji živi u čoveku, demon ili demoni. I on se hrani vitalnom energijom i hrani se... čovekom, tim iznutra, njegovim duhom. On njega koči, on njega usporava, on ga remeti. E sad, s obzirom da nemaju svi istu Ahilovu petu, nije svako podložen. Ja sam recimo imala jednog prijatelja koji je imao, dobio šećer preko noći. I to za par dana, 24. Šećer. On kaže, pa to je meni nasledno, deda mu je bio šećeraš, osukli su mu nogu, otac mu je šećeraš, i tako, logično da će dobiti šećer. Ja kažem, logično je da ti imaš predispoziciju, ali da ćeš dobiti šećer, to se aktiviralo tako što je to neko aktivirao. On, doduše, nije bio čovek koji se crkvenjavao. I sad skratim priču, to i ne treba sad da pričam u sitna creva, ipak je to malo intimno, ali ja objašnjam suštinu. Kada je on to shvatio i kada je uradio sve što je trebalo da se uradi i kada se to njemu, kada se to istopilo sa njega, on je onda shvatio, on je maltene prešao na one insuline, injekcije, ali sva sreća, ja sam reagovala vrlo brzo i onda, evo, i dan danas je zdrav, šećer, šest, tako da, a da nije bilo tog reagovanja, on bi se vukao danas sigurnije. Njemu to ne bi palo na pamet, on nije čovjek koji se crkvenje. Bravo, to je nevjerovatno. Ono što hoću isto da vas pitam, a to su reality programi, isto se u novinama provlačila priča kako je, sad ja ne pratim toliko reality program, odnosno ne pratim ga nikako, ali čitam portale naravno, da je neka priča između Miljane Kulić i njenog dečka Bebica, ko se ona i dalje u vezi, da je neka magija bačena, pa Miljana se sa Zolom miri. Sad recite mi, evo, iz tvog stanovišta, koliko ima crne magije u reality programima, odnosno da li je ima, da je mi ne primećujemo i ne vidimo? Naravno da ima, ali problem je... Pa kako rade magiju kad su u reality? Ne, samo da vam kažem, pa to je pripremljeno već. Od ranije. Hoću da kažem, da mnogo, znači, mnogi ljudi se opozivaju na crnu magiju, a nije crna magija, ali nekako to im je rešenje da opravdaju svoje neke postupke loše koje uradi. Ja, na primjer, šta sam najveću glupost čula, da kaže plavo oko, a plavo oko, kaže, dobili su negde, našlo se negde i kao to je kao negativno, kao loše. A ti imate u celoj Turskoj i Grčkoj plavo oko svude, to je simbol kao protiv uroka, ništa to nije, nije to nešto da ima, jer da ima, svako bi nosio to plavo oko, da ima toliko dejstvo da pomogne. Ali nekako ono, to je ostalo, eto, kako da kažem, onako... kako bi rekla Vendi, ne od barvara, nego nije barvarski. Od davnina, od davnina. Počekao od davnina iz starog, još u starom zavetu oni su to... Tako je, tako je. Da, e sad, po meni,
Mislim, to je glupost. Ako ćemo realno, evo ja malo sad pogledam taj reality program, moram da kažem da Miljana voli Zolu. Zola je jedan običan manipulator koji koristi nju jednostavno da bi došao i sad je dobio neko mesto koje je malo jače, prevazišao je Miljanu, mada mu je još ona tu karika gde on mora da igra. I to je jedan manipulator koji u svakom poslu, znate ko što ima. Ja uvek kažem, kad bi svako radio svoj posao, da se navržem na prošlu priču, lekar svoje, sveštenik svoje, prorok svoje, nikad ne bi bilo problema. Kad bi samo svako radio svoj posao, a ne da se meša u sto neki tamo, na sto strana gde nije adekvatan i kompetentan. Kad kaže, radim, šta radite vi? Pa kaže, ja radim, kaže, svašta. Pa kako svašta? Onda si svaštar. Po meni svako treba čovjek da se predruši. Uskostručan da bude. Imaju ljudi koji su više strani, koji su na više. Evo, koja, na primjer, dama. Ali ipak mora da se zna ključna profesija. Tako je. Zvezda vodilja. Tako je. A Vesna je... Izvini, zvone telefon i Nada Topčić gleda jutarnji pa zove. Ono što hoću tebe... Ali evo da ti ja... Naravno, izvoli, naravno. Vesna se uključi i ona ima... Ona je malo tu, kako da kažem, ona voli da koristi te amortizere kada komentariše i ima naklonost prema, recimo, takvim profilima kao što je Miljana. Jer Miljana je u suštini zanimljiva, a ona ima... Pozitivna. Da, ali šta je sad, imam, sad mogu da prokomentarišem, jer sam dve godine na jednoj drugoj televiziji komentarisala po tri puta do četiri puta nedeljno, tako dve godine, plus što sam posle toga vodila jutarnji program, doduše oni tad nisu bili u toj ekipi, ali ako je ko sažvakao i ovo sada sa Dejanom i čitava priča godinu, danas sam to ispratila zbog njega jer sam ja znala početak čitave priče i onda mi je bilo žao da pravednik strada. To je bila ključna stvar. I sad, šta je kod, recimo, u ovom slučaju Miljana? Možda je to i sumnjivo, možda je ima toga što si pitao Vesnu, jer oni su, kako komentarišu neki drugi, ajde da tu stavimo zarez, malo spremniji na sve. To bez daljnjeg. Ali taj Zola je ušao da se takmiči, nije ušao on tu preko Miljane, nego je njega zvala produkcija. Pa se onda Miljana zaljubila u njega. Pa onda su i bili u nekoj vezi, ja to nisam baš ispratila, ne mogu baš te periferni igrače da pratim. Pa onda posle toga Miljana je njega izgustirala. Pa se onda nabacivala Kristijanu. Pa je onda htjela oralno da ga zadovolji. Jer je se, ona je smatrala da kao Zola više nije tako zanimljiv, za Boga on se trči za njom, on je izbljuvak, izbljuvaću te. Pa onda joj se svidio ne znam ko još. Pa onda na kraju, ipak kad je svuda izduvala, opet se vraća Zoli. Pa ga onda urniše tako što mu u toku noći štikom sva sreća da ga je Bog zaštitio, pa mu je slepočnicu samo zakači, a između slepočnice i oka je zakucala u ponoći kada ona nije znala gde zakucava, samo u njegovu glavu, i tu mu je prošla štikla. Znači, ja da sam na njegovom mestu, ja više nikad u životu ne bi pogledala, a kamoli nešto drugo. On je mogu da bude sad ćorav na jedno oko i ona se njemu ne bi tako ćoravom udvarala, zato što je ćorav. Znači, njega je Bog zaštitio. E sad, kako je Zola, normalno, on je pozvan od strane produkcije, u startu nije ga ubacila Miljana, počeo dobro da pliva i on je lepuško, dečko, lep, dečko, zgodan, i evo ga, on sada pliva. E sad, pošto ona je na svim frontovima, jer ona, kad je ušao taj bebica, ona je bila intimna sa bebicom ispred Zole, tad kad ga je opavučila sa štiklom. Pa je onda izgustirala bebicu, pa hoće ponovo Zolu. Pa bi novu bebicu. Pa na sve to priča, to je priča koja kruži da ta Kulić Marija ima sad i ona neke veze intimne sa ovim bebicom, pa se nameće pitanje, ako Mladen Vuletić, tako kaže, to je kod mene rekao u emisiji, da je bio intiman sa Marijom, nekoliko puta sam ga pitala, u Budvi su bili zajedno, znači prenosim ono što je on rekao, preko malih ekrana je to rekao, nije mi rekao u četiri oka, ako je Mladen Vuletić bio sa ovo Marijom, znači da otprilike vidimo obrazac kakav muškarac
se sviđa Mariji, a to znači neko ipak sličan Zoli. Pa mi sad možemo da idemo dalje, da razmišljamo, pa možda je Marija i želela Zolu, jer ako deli bebicu, kako kažu, tako ovi što pričaju, zašto onda ne bi mogla da podeli i Zolu? Da li je to sad njihov gnev, ovaj gnev na Zolu, jer zašto Zola ne bi odgovarao Miljani? A da uzmemo sad početak sam, Miljana je ušla u reality kao osoba koja spopada poznate pevače. Tako je. Znači, ona se tretirala kao neki, uslovno rečeno, pa ne znam, neki klovn, otprilike od koga beže svi pevači. Proganjala je, išla ispod terase Darku Laziću, pevala mu, cirkala. Mišelu Gvozdenoviću. Što se tiče Mišela Gvozdenovića, ja sam i tada imala poverenje kad sam komentarisala, kad sam bila zvata da komentarišem u Miljanu. Doduše, tad Miljana, ajde, nije bilo u ovom stadionu kao sada. I kada se pojavio taj Mišel Gvozdenović, u emisiji, on je pre mene, on je bio vrlo jasan da je ona njega proganjala, da je ona, da, ona je otišla, ona je napravila neku pauzu i otišla da napumpa usta. To se na kraju ispostavilo na nekih 7-8 dana i on se sad uključuje i kaže da je u toj pauzi ona njega proganjala. To je još dok je bila pričana u Parovima. Ona kaže, ne, nisam nikako, ma kakvi ja proganjala, crklo puklo, krsti se levom, desnom, ja i verujem, ja verujem tako dok se ne pokaže. Kaže mi, onda Mišel Gvozdenović laže, ne laže Miljana. Međutim, on ima onaj pametan telefon i on dolazi u emisiju ponovo i pušta razgovor. I šahmat, crno na belo, ja je ponovo kad sam dolazila, opet se, jer je sad u kontinuitetu, ja sam kao neki njihov, ispadam, mentor. Tako je. Ja kao mentor dolazim i kažem, Miljana, zašto si me slagala? Kaže ona, pa eto tako, pa kako je to tako, ja sam stala na tvoju stranu, mene ne smeš da lažeš, ne smeš nikoga da lažeš, a pogotovo u ovom trenutku. Znači, Mišel Gvozdenović je bio pravo. Znači, kada vidimo sav taj uslovno rečeno prljav veš koji je isplovio i sve to što ona ima i laže i muti i muljari i ovo sve, znači taj Zola je za nju premija i ona sada u ovoj čitavoj priči treba da slavi Zolu, a ne sada da oni obrću teze, ispada da Zola treba njima da poploča tamo put, ulicu do njihove kućice i da, eto, zove se pobednici Marija i Miljana Kulić. E, ali da ne zaboravimo sad još jednu jako važnu stvar. Ja sam bila tu i kad se odvijao taj test u trudnoći, da sam bila gost dole u Vili, kada je Ivan Marinković saznao da će postati otac. I tu je sve okej, on je bio okej prema njima, ja sam svedok da je bio okej i čak je rekao, pa dobro, eto ništa, sačekat ćemo dete, super, u redu. Međutim, posle 15 minuta, iako je taj Siniša došao sa rakijom iz Niša, koja se nije otvarala 40 godina, oni su se potukli sa njim. Znači, sa njima je nemoguće komunicirati. Na jedan pristojan način. I svi su žrtve koji su sa njima. Dobro. Ono što tebe hoću da pitam, Vesna, dakle, Vesna pa Vesna. Imamo slučaj Vendi. Mislim, slučaj Vendi, tako to da nazovemo. Žena se bavi muzikom. Što se bavi muzikom? Žena piše romane. Što piše romane? Žena priča o religiji. Što priča o religiji? Žena priča o boji haljine. Što priča o boji haljine? Zbog čega stalno imamo taj problem da neke ljude... Baš si lepo naveo, baš si da, baš da slovo. Zbog čega imamo taj problem da konstantno ljude koji vrlo transparentno, mislim, vrlo pošteno radiš sve, pošteno pevaš pod šatrom, pošteno pišeš svoju knjigu, pošteno si kupila haljinu i su je pozajmila od drugarice. I isfinansirana knjiga od mojih para. Ne, naravno. Što imamo stalno tu potrebu da sve ljude koji nam, ajde da kažemo, negde bodu u oči, a očigledno iz tog razloga negativno komentarišemo. Dakle, nikad si pevačica nisi dovoljno dobra, nikad si naratorka nisi dovoljno dobra, nikad si pisac nisi dovoljno dobra. Pa ja neću ništa proricati. Ne, ne, sam me zanima tvoje mišljenje kao osobe iz javnog sveta. Znam, neću ništa, zato što ja Vendi 30 godina poznajem i nikad u životu ona nije tražila od mene, znači da je ja nešto proreknem. Ljudi mogu da oproste sve, uspeh nikada. To sam davno čula od Vesne. To je Vesna rekla pre 30 godina i to je meni ostala rečenica. Evo, ko da je znala da će to pratiti u životu. Mnogo je zlo ušlo u ljudi.
Toliko su zli ljudi, to je neverovatno. Evo ja gledam i na ove mreže, ovi portali. Ljudi uopšte ne čitaju ono... Ja radim u novinama, radim u Ekspres tabloidu, evo pozdravljam, znači, sarajski najtiražniji, znači, i oni prate, sad će tvoje emisije, tvoje goste da, znači, neke reportaže da stavljaju i tako. Ja radim u novinama i ja znam kako je kad se radi jedan tekst ili intervju. Iz konteksta rečenice izvuče se, znači, neki dvosmisleni komentar koji će nekako privući više pažnje nego što jeste. Više klikova. E sad. I međutim, ljudi više ne čitaju, ne ulaze uopšte u tekst, nego u suštinu. Ne, uopšte ne ulaze. Samo naslov. I oni komentarišu naslov. A naslov izvučen iz konteksta jedne rečenice. Ljudi su zlobni i inače, moram da kažem, evo to ću da kažem, Vendi je strelac, a strelac je ovaj vatreni znak i ona je žena koja je inače vatrena u životu i koja ima neograničenu energiju, zato i više strelac na mnogim ovo, i to će je pratiti. Taka joj je sudbina, ja nisam kriva, što bi kazali u Bosni i Hercegovini, tako joj je grah pao, ali zna ona da se bori, jer njoj je celog života borba s vukovima, naročito s vučicama. Ali naravno ona iz svake borbe izlazi kao trodupli pobednik, a ne... Ne, ona izlazi kao predvodnik celog stada, kaže. Kada se baciš, kaže, kod vukova, kaže, vratit će se kao predvodnik ti vukova. Jesam li te pitao ovo, možda sam te pitao prošli put, koliko neadekvatno, pošto smo pominjali Tučevinu haljinu malo pre, pa me zanima tvoje mišljenje, stalno žene pričaju kako su one seksualno uznemiravane na poslu, kako njih muškarci uznemiravaju, kako one ne mogu da budu obučene ovako ili onako, da ne bi bile plen seksualnog uznemiravanja. Ako sam te pitao prošli put, ti mi to reci. Koliko pripadnica lepšeg pola koristi tu svoju fiziku i taj svoj, ajde kažemo, malo raskalašniji izgled, dakle, u smislu estetike oblačenja, dakle, da privuku muškarca ne bi li rešile neko pitanje ili neki problem na poslu, konkretno. Da, pa žena... Evo ti, koliko ti svojim oblačenjem želiš da privučeš publiku koja dođe tebe da sluša i da gleda? To je drugo, publika je drugo, a druga je kolega koja radi na poslu, pa treba da se šarmira, to su drugačiji aršini, publika i treba da se šarmira. Evo, ja kada sam na, recimo, kada sedim u nekom restoranu ili na mesto gde je muzika, a evo Vesna će se složiti sa mnom jer i ona tako razmišlja, mi više volimo da u tom trenutku ako peva neka pevačica da bude koketna i da bude nekoj mini suknji, nego da mi dođe sa nekim pantalonetinama i nečim širokim. Kao da je pošla na pijacu. Jeste. Ljudi sa emancipacijom, pogotovo žene, moraju da imaju taj viši kulturološki nivo oblačenja. Jer ne možemo ni u crkvu da dođemo zabražđeni, onako sa onim maramama. Ja se slažem, i to je prosto uslov, da bi trebalo glava da se pokriva, to u manastirima ne može da se uđe u manastir ako se ne pokrije glava. Ali, vidite, kad mi idemo, na primjer, na neka poklonička putovanja, na primjer, kod Svetog Vasilija Ostroškog, onda je normalno, jer se i pešači, neko prepešači 10 km od Bogitića do gore, pa neće sigurno stavi neki šešir i nešto, uzet će patike, uzet će neku dugačku suknju, tamo se spava na otvorenom i na zatvorenom, tu drugačiji su uslovi, to je planina i tako treba da se ide na pokloničko putovanje. Ali kad se ide u hram, jedan, pogotovo ujutru kad je nedeljna liturgija, onda bi trebalo malo ipak neki ili šešir ili malo ili neka haljina malo svečana, onako do zemlje, ispod kolena, do kolena, nije bitno, ali da to bude i pokriveno, ali da bude i estetski onako začinjeno sa nekim detaljem koji ipak dolazimo kod Boga, ipak nas Bog nije poslao da trčimo negde, pa daj, šta daš, ko da smo se obukli onako na brzaka sa ofingera skinuli, pa šta mi se prvo zadesilo, to ću da obučem. Dobro, treba da imamo utisak da idemo na sveto mesto, osjećaj da imamo izreto. Ali tako i rad po drugim nekim ustanovama ili po nekim poslovnim, da kažem, prostorijama, zahteva adekvatnu kulturu oblačenja. Znači, ne možemo mi da budemo napadno obučeni ako u tom trenutku, znači, radimo za šalterom i dolaze nam stranke. Mi moramo biti kulturno i dopadljivo. Tako je. Ali kada vidimo da, recimo, neko ko dođe sa napumpanim ustima i bavi se nekim poslom kancelarijskim
i napumpanom zadnjicom i ne znam već šta, ogromnim dugačkim noktima. Jeste tri. To govori ipak da ta osoba ne razmišlja samo o tom poslu, nego da lovi još nekoga. Ima skrivene namere. E, čim neko lovi na poslu, to znači da nije produktivan 100%, nego 50%. Jer onih 50% ima svoje mete, to jest muškarce. E, zato se kvalitet rada urušava. To je tačno. E, ono što sam pitao prošle nedelje svoje goste u studiju, moram da iskoristim da pitam i vas, jer je to meni odlično pitanje. Generalno kada su žene u pitanju, šta po vama u 21. veku, živimo u 21. veku, ali evo, ići ćemo veku napred u 22. veku, ženama treba dozvoliti, dakle šta društvo ženama treba da dozvoli, a da one ne budu osuđene zbog toga. Dakle, osuđene u smislu da ih loše komentarišu, da ih potcenjuju, šta god. Dakle, da li žene u 21. veku mogu da nose značajno kraću suknju, onda neko ne kaže vidi što je kratko obukla, ona je žena lakšeg morala, pa onda, na primjer, da li mogu brže da voze, pa da li mogu malo više da popiju, da ne budu okarakterisane kao alkoholičarke. Dakle, šta po tebi ženama u 21. veku treba dozvoliti, odnosno šta društvo treba da dozvoli, a da ne budu osuđene. Šta god obuče, uvijek će se naći neko ko će reći da nije dobro. Dobro, šta bi ti dozvolila ženama u 21. veku? Ja bi svakoj dozvolila da obuče šta hoće, kako se najlepše osjeća u toj garderobi, a slažem se sa Vesnom, što je rekla da treba da postoje adekvatni dres kod za neke institucije i gde je dalje to posao, dalje ova. Ali što se tiče njihovog slobodnog izbora, kad izlazi negde, ona se obla znači kako ona hoće, to je nešto njen odmor i na odmoru možda... Važno je ponašanje, nije važno. Da li neko da bude promiskuit, da dan sa rokom oko dobro. Bravo, apsolutno. Jel može ženu u 21. veku dode da poseti ženu koja se bavi, ajde kažemo, da poseti, bože, proročicu ili da poseti astrologa, numerologa, a da ne kažu još što ona primitivna gleda i da posećuje... Pa uglavnom, mislim, neću sad da kažem da, uglavnom 90% ljudi veruje. I sad, nego neće da prizna da je to tako. A ja kažem, bitno je da čovjek veruje. Ako veruje u crkvu, treba istinski da veruje u crkvu. Ako veruje u medicinu, isto treba istinski da veruje u medicinu. Ako veruje u proroka kod koga dolazi, znači, treba da veruje, da osjeti energiju. Ja 30 godina radim i ljudi kažu, mi osjetimo energiju da smo kod vas. A ima oni neki letači, preletači, to se kaže ono kao i u politici, tako i svugde. Ima ih svuda, apsolutno. Da, naravno, koji idu u krug i samo idu i kad dođe kod tog, ta je dobar. Kad dođu kod onog, ta je najbolji i tako. Ima ljudi koji ulaze. Ja nešto ne volim te koji mnogo idu kod mnogih. Koji puno zuje, malo meda daju. Mado, onaj govori, onaj, onaj, ono i tako. Izvini, Džok, samo reci 7-8 minuta gostima, pošto vidim da su se uznemirili. Ono što ću te pitati, nešto vezano za predmete. Mene zanima kad si ti u pitanju, dakle, evo, ti si žena koja je vrlo osvešćena, koja je pametna. Drago mi je što ćeš danas biti prvo kod mene, pa na drugoj nacionalnoj frekvenciji. Možemo da kažemo kod Sanje Marinković u magazinu IN. Volim što si prvo kod mene, pa kod nje. Šta po tebi, evo, kao jednoj osvešćenoj ženi, ženama treba dozvoliti u 21. veku, a da ih društvo ni po jednom osnovu ne osuđuje? Pa šta, mislim, taj liberalizam nas je malo upropastio, ne malo, nego upropastio. Mora uvek čovjek da ima kočnice. Kočnice su nešto što, jer liberalan znači sve dozvoljen. Liberalno sve mi je dozvoljeno, sve mogu, nije nikakav problem. E, to baš nije tako i uvek je onako ono otmeno ponašanje u modi. Uvek je, kad se pogleda, recimo, muškarac koji ima otmeno ponašanje, pa šta god je obuko najseksipilniji muškarac koji, recimo, evo kao Uroš, ovako, obučen, on je 1000 puta seksipilniji nego da se pojavi sad neko nabildovan iz neke teretane, evo, Vesna, ti si iskusna žena, kaži, zar nije ovo najseksipilnije kada zna da iznese ovako divan komad garderobe i da to ovako stoji. Ovo je televizijska garderoba, a kod kuće je potpuno 15. varijanta. Nema veze, pa dobro, to tebi stoji. Ovo ti je moj styling. Dakle, ja se sam oblačim, sam zovem goste, sam uređujem emisiju. Sam svoj majstor. Ja sam sam svoj majstor i zato sam tu gde jesam. Ali čovjek uvek treba gledati u srce. Znači, to je ono gde se gleda. I ja evo sad moram da pohvalim Vesnu, pošto se mi dugo poznajemo. Vesna je, to je sad malo da je moj lični, eto, da iskoristim. Vesna je uvek bila Jack.
Znači, kad god je trebalo nešto da se donese, prinese, plati, doda, da nekom nešto fali, ona je odvajala, ona je davala pare, ona je finansirala. Toliko ljudi znam koje je ona isfinansirala. Bravo. Čak i ja kad sam imala neki problem u jednom trenutku, nešto mi je u tih nekih 10 dana neki mimohod se napravio i već se rekla, evo ja sam tu što god treba, ja ću to da zakrpim. I Vesna je to zakrpila. Znači, to su stvari koje se ne zaboravljaju. E, kada imamo, kad bi svi bili takvi, ova planeta bi cvetala. Ali mi, nažalost, živimo u planeti gde hoće da ti uzmu iz usta ono što si ti mogu, bravo. Kupio, platio i što žvaćeš. Evo, samo što ti nije otešao u jednjak i već si glizin iz jednjak. Ne daju nam da dišemo. Jeste i hoće da... Smetaju mi naše disanje. To je postalo potpuno ludilo. Ono što mi interesuje, pošto vrlo često ljudi u blizini svoga doma ili u svoje kući nalaze neke predmete, pominjala si ti plavo oko, ali to možda bude bilo koji predmet. Ne, plavo oko je dobro, nešto protiv uloga. Dakle, nešto loše, ajde da kažemo, izlomljena jaja. Da, ali to je više turistički. Crveni konac, šta god nije bitno. Je li dovoljno da odu samo da to bace u tekuću vodu ili treba da taj predmet koji je bio u kući ili pred kućom? Ne, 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 ne. Obavezno, znači, kafa, šećer i sol. Dobro. Da se stavi u to i u kesu. Dobro. To je možda starinsko, ono, ali ja sam to nasledila od baba. Taj predmet? Mislim, pa ne, babe su bile prababe mnogo pametnije od nas. I tu u tekuću vodu? Da. I samo onda se baci u tekuću vodu. A ne da se samo uzme i da se bacimo, neko pa baci ovamo. Ali svašta se nalazi. To. Ima nekad neko baci nekom, pa ovaj, a nije u stvari, nego da ga uplaši. Ne mora da znači da je sve. Ja se slažem sa Vesni, hvala Vesna što si rekla, nisam nešto posebno nikad učinila. Moram da kažem da sam Vesna, uvijek se najviše obradovala kad je ja donesem iz neke svetinje, kad odem, ja to ne potenciram, zato što je to moje lično, znači, moj lični lična izbor. Lična potreba. Moram samo da pokažem, pošto sam dobila od Vesne iz Vaseljinske patrijarhije. Jaršije. Bravo. Jeste. Dva krsta, ali ovaj mi je ovako da kažem, to sam sad, danas sam to dobila, evo sad mi je to dala. I sad ona kad god ide u Istanbul, donesi mi, ona zna da ja volim iz Vaseljinske, da mi donese nešto. I prvom prilikom kad sam mi rekla, ajde donesi mi nešto iz Vaseljinske, mi smo se videli na jednom snimanju, na jednoj televiziji, ona kaže, evo doneći ti. Što ona dolazi i ona donosi, ali šta donosi nešto za jelo? Rahatluk. E, sad ispričaj nastavu. Moram da kažem, kad smo se mi znali još 90. godina, Vesna je sad lepa žena, ali ona je bila prelepa. Pa to ona je, što kažem, onako žargonski, jela asfalt. Kad ide, to se i nema. I sad se jede asfalt. Ja mi rekla sam. I ja sam njoj poklonila jedan osveštani zlatni krst, ako se sećaš, iz Vasilije Ostroški. I ona je volela tad, bila je srećna. I sad, posle toliko godina, mi se ponovo vidimo i ja kažem njoj, i ja zaboravim da je uzmem. I ja kažem, šta ću ja, ajde ratluk da je donesem. Jao, kad Vesna kaže, ma neću to, ma neću ratluk, ma neću to, pa nisi mi donela ono što si mi obećala. Ma jelo me ne zanima, nemoj da mi primiš. Ma ne, to neću, ovo, znaš šta kažem, uzmi ti sad ove ratluke, a ja ti obećavam, sljedeći mesec ponovo idem u Istanbul, doneću. I onda sam donela sljedeći mesec. Kraljica, gde ljudi mogu da te nađu? Pa ja sam, da vam kažem iskreno, ja sad ne primam klijente, evo od kada je ova korona, evo da kažem i to da sam rekla da šestica završava, pošto je 2019. Evo, hvala Bogu da se dobri stari grip vratio. Dakle, ovaj sezonski grip. Da, sezonski, da. Vesna Proročica Radomirović, to je na Facebooku. Instagram nemam, nema me na Instagramu. To moraš da otvoriš. Ne, to bi mi bilo preopterećenje. Znate šta, ja sam kolekcionarka kemerokalica, perunika, ukrasnik oka. Radim u dve države, tako da ne mogu sve da stignem. I moramo da budemo iskreni. Dakle, danas i koleginici moju kancelariju otvarala koji tarot? Zenotarot. Zenotarot i rekla mi koleginica si sve pogodila, tako da eto, ukoliko hoćete Zenotarot, mi to ovde naravno ne protežiramo na televiziji, nego prosto da kažemo da... Naravno, pa ovo nije emisija gde se proriče. Naravno, apsolutno, samo pričamo onome o čemu bruje svi mediji i sve televizije u Srbiji. Dakle, šta nas čeka u narednom vremenskom periodu? Hoće li biti nastavka misterije crne žene? I
ono što sve ljude zanima, to je da ukoliko žele da te čuju i da te vide, a znam da mnogi vole da te čuju i da te vide kada su tvoji nastupi u pitanju, radila si prošle nedelje kad smo se dogovarali, nisi mogla da si vezala četvrtak i petak kad sam ja snimao neke druge emisije, nije ni bitno. Dakle, ova knjiga je aktuelna, hoće li biti nekog nastavka? Nastavka neće, zato što je to zaokruženo. To je jako bilo komplikovano napraviti. Da se to kaže, prosto ja sam imala neprospavanih noći i noći, jer previše imam informacija, ali treba, to je kao sad da se pravi torta, i sad treba napraviti tortu, ali ne znaš koji su sastojci, ali ti imaš sve moguće sastojke. E tako sam ja imala sve to sažvakano, i kad bi sve to stavila na papir, meni bi trebalo jedno 1500 strana do 2000. E, umjesto, ali tih 1500 strana, to je trebalo napraviti tako pitko, detektivski, horor, istinito na prvom mjestu, da to narod shvati. To je jedna priča, knjiga koja demaskira mnoge stvari. Tako da ne može da ima nastavak, ali u pripremi je sigurno nešto drugo posebno ove godine. Naravno, o tome ćemo pričati. S tim što će to biti, ta knjiga ima 450 strana, to je ozbiljan roman, a ovak do 200-250, jer ipak, s obzirom koliko je i papir skup, i zaista su, ja sam... To sam sve sama isfinansirala i zaista to su veliki, veliki troškovi, ali ovo mi je sa mojim izdavačima, on kaže da on to može do 250. E sad ja i tekako mnogo stvari imam da kažem do 250 strana, tako da će biti nešto sigurno dobro, ali o tom potom na proleće ću to da pišem. Samo moram da kažem da će mnogi strepeti od Vesnini knjiga, zato što je Vesna iskrena, zato što je ona bez dlake na jeziku, izuzetno koncizna, jasna, precizna. Pa zato mnogi bežu. Vidite, i sad uplaše se ove crnke, pa se ofarbaju plavo. Pa onda Vesna izda misterija plave žene, a onda ona se uplaše jedne, pa se ošišaju do glave i onda misterija ćelave žene. Bravo, moja najtoplija preporuka svih ljudi iz mog okruženja koji su pročitali misteriju crne žene, dakle da ne biste bili ni u kakvoj misteriji, vi putem broja telefona 065-452-0109. Tako je, poručite misteriju crne žene i dakle nema misterije ukoliko naročite i pročitate misteriju crne žene. Da, bit će demaskirano. Ne, ne, apsolutno, svi su odlepili za knjigom. Demisticionizirano. Ne, svi su odlepili za knjigom. Devojke, bilo mi je ogromno zadovoljstvo, ovo će naravno biti na YouTube-u odmah nakon, odnosno od ponedeljka. Gledamo se u narodnom vremenskom periodu. Tebe nema gde, nema sve nacionalne televizije, ne nacionalne televizije, Studio B, nastupi, tamo, vamo. Tebe tražimo, jurimo po Facebooku konsultacije. Mi idemo na kratku pauzu, pa nastavljamo i, dakle, ne znam više ko mi dolazi u gosta, ali bit će zanimljivo svakako. Ostanite u Studio B.